Kada neko nosi poznato prezime, to može da bude blagoslov, ali i veliki teret. Ja taj pritisak nikada nisam gledao iz perspektive da ja nešto moram da uradim da bi ja opravdao jeli, moje prezime ili to što dolazim iz jedne takve porodice. Za njega kažu da je bio čak i veći talenat za tenis od svog brata Novaka. Ja sam sa 11 godina otišao u Akademiju Niki Pilić u Oberschleißheimu u Nemačkoj, gde sam proveo nekoliko godina svog života. Obožavao sam tenis, ja sam još kao jako, jako mali udarao lopticu o zid, o stepenice. Kad god nemam s kim da igram, ja nađem protivnika, nađem ja i ovaj partnera s kim ću da igram. Meni nekako sve dolazilo s lakoćom. Od trenutka kad sam uhvatio stvarno reket, mene niko nije morao da uči da igram tenis. Ja sam tenis već znao, ja sam se srodio s tim reketom. A kada su očekivanja velika, tada i porazi mogu da postanu bolniji. I imao sam dve meč lopte i jako sam se stegao i tresla se ruka i dan danas ovaj mogu da se setim tih trenutaka. I onda sam na kraju izgubio taj meč posle u tri seta. Bio je jedan meč gde me je Diego Schwartzman razbio potpuno na teniskom terenu u Banja Luci. Nakon svih tih povreda i nakon svih tih vraćanja počeo sam da sumnjam u sebe i nije mi bilo posle lako na terenu, nije mi bilo lako da se izborim sa samim sobom. Ipak, našao je u sebi dovoljno motiva da poraze pretvori u pobede, ali ne kao sportista. Već da budem potpuno iskren, Beograd ima najbolji 250 turnir na svetu. A siguran sam da smo bolji od 90% 500 turnira na svetu, čak i nekih Masters 1000. Ove godine ćemo da uradimo apsolutno sve što je u našoj moći da prikažemo Beograd i da prikažemo Srbiju u najlepšem mogućem svetlu, u svakom mogućem trenutku, sa svakim mogućim kadrom i sa dronovima i helikopterima, da obiđemo celu Srbiju, da pokažemo svetu i da ih nekako pozovemo da dođu u Srbiju. Preživeli Đorđe Đoković, ponedeljak u 22:30. Moj brat Marko i ja imamo neki interni dogovor da želimo da probamo da se da ispunimo naše snove i da se kvalifikujemo na olimpijadu, pa makar i kroz taj sport.